Ja sam završio kitanje, ako se ovo može uopće nazvati kitanje. Naime, ovaj je jako rijedak kit, pa sam se koristio kiston i nanio sam ga kod farban. Nadam se da je to pokrilo sve na ravnine, a ako nije, naneću još jedan sloj. U svakom slučaju čekam da se osuši, malo ću da izbrusim, da to poravnam i onda ćemo fazu sljedeću nastaviti.